Srbija u ritmu Evrope. Igra, pesma, ples, radost i iznad svega osmesi na dečijim licima su trenutno ispunili grad Beočin. Zašto? Zato što je u naš grad stigla manifestacija Srbija u ritmu Evrope. Reč je o jednoj spektakularnoj manifestaciji, o jednom sjajnom muzičkom projektu u kome će deca Beočinske opštine moći u stvari da učestvuju baš zahvaljujući opštini Beočin, koja je opredelila sredstva za njihovo muzičko usavršavanje, ali i takmičenje. Uvod celoj ovoj priči bile su audicije za osnovce i srednjoškolce sa teritorije opštine Beočin uzrasta od 7 do 18 godina. Prvu audiciju održao je Branko Bekić iz stručnog tima manifestacije Srbija u ritmu Evrope, koji je zadužen za protokol i samu organizaciju, a održao je prvu audiciju u osnovnoj školi Jovan Popović u Suseku. Idemo prvo do Suseka da vidimo kako su se pokazali talentovani Susečani. Srbija u ritmu Evrope. Nema treme, nema treme, ajde. Šta? Plesali, šta? Ljubili se na ulici, ko da smo na svetu sami, i niko ne sluti na kraj. Od tvoga srca lakše mi peške stigla znaj. Srbija u ritmu Evrope. Preko brda, preko brega, ide belog snega, jure neke čudne zamke, srebrne i tanke, da mraze, deda mraze, ne skreći sa staze, ne oklevaj, ne dremaj, već poklone spremaj. Padaju, padaju snega belezne, zvezde sanke, deda mraza, preko. Srbija u ritmu Evrope. Četiri hladna zida, jedna oda ja, hotel izgubljeni duša, noćas je moja stanica, ja sam svome brodu i talas, a i vir, daleko od očiju, srce neće naći mir, ja idem svetla neka ostanu. Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Jedna oda ja, hotel izgubljeni duša, noćas je moja stanica, ja sam svome brodu i talas, a i vi, daleko od očiju, srce neće naći mi, ja idem sve plane kao stanu. Ja ću ovdje idem slab, ajmo. Moje duše, kada od mene svi ustanu, ti možeš da se vratiš tu. Srbija u ritmu Evrope.
Manifestacija Srbije u ritmu Evrope je najveća dečja srpska manifestacija, odnosno dečja manifestacija koja se bavi decom u 4 sekcije hor, folklornim, modernim plesom i solo pevanjem. Ovo je inače 6. sezona. Mi smo trenutno došli da odradimo ovu ediciju na teritoriji Beočina. Trenutno smo u Suseku gde ćemo naravno pogledati i poslušati decu, šta su oni to spremili, šta oni znaju da pevaju, da igraju i tako dalje i tako dalje. Manifestacija Srbije u ritmu Evrope, kao što sam rekao, najveća dečja manifestacija u Srbiji i mi ćemo pokušati sa odabranom decom, sa talentovanom i netalentovanom decom, da napravimo jedan koncert koji će biti u Beočinu, zajedno u saradnji sa Prvim glasom Srbije. Kada kažem Prvi glas Srbije, podrazumevaju se finalisti Prvog glasa Srbije, kao što je Boris Petrović, Igor Tezija, Filip Mitrović, Aleksandar Dabić i mnogi drugi, gde ćemo napraviti jedan spektakl za tu decu. Mi ćemo pokušati da tu talentovanu i netalentovanu decu, moram da stavim pod znake navode, da prosto želimo i onu decu koja nisu u mogućnosti da vežbaju, da igraju, da pevaju, ne mogu da plate neku članarinu, s obzirom da je ovo besplatna obuka, pokušati da privučemo što veći broj dece i sa njima napravimo taj koncert, da ih izvedemo na scenu, da osete kakva je čar u stvari biti na toj sceni, s obzirom da je naša scena 100 metara kvadratnim sa velikim LED ekranima, sa velikim ozvučenjem, osvetljenjem, prosto želimo da ih izvedemo na tu scenu, da napravimo sa njima taj jedan prelep koncert, da prvenstveno ta deca uživaju u celoj toj priči, a naravno i njihovi roditelji, rodbina i poznanici. Kakav je sam koncept audicije? Na koji način ćete da odaberete decu koja će da učestvuju na samoj manifestaciji? Audicija neće biti stroga, evo mogu sad slobodno to da kažem, s obzirom da će svako dete se predstaviti u minut, dva, šta zna otprilike da otpeva, šta zna da odigra. I ono što sam upravo rekao, mi prosto želimo da privučemo i tu netalentovanu decu, s obzirom da će naš tim ljudi iz Beograda dolaziti jednom sedmično, u početku, a kasnije najverovatnije i dva puta, gde ćemo pokušati sa njima kroz rad da ih obučimo, jer će naravno naši profesori pevanja, folklora, modernog plesa dolaziti. Ja sam inače jedan od profesora, tako da ću najvjerojatnije i ja dolaziti ovde sa njima, ali prvenstveno želimo da ih opustimo, da uživamo zajedno sa njima, da zaborave tog momenta i na školu i na knjige, prosto da vežbamo i da ih pripremimo za taj koncert. Tako da očekujem da će to biti jako veoma uspešno. Evo vidite, sada trenutno tu dolaze deca, polako se spremamo. Ja očekujem da će biti jako zanimljivo. Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Petak veče, svi smo tu, dan je naše škole. E, ovo mi se dopada, ajmo svi! Ne mi se smješe, gulim jednog manuka, koji sa mnom veše, hej! Srbija u ritmu Evrope. Usnila je dubog sanak sa Kosova rada, pa se svome milom dragom u naručju jada, pa se svome milom dragom u naručju jada. Ajde sa polako. Hej, dragi, Božu robe sadi. Ja ću vodu, a ti kore nek izniknu mladi. Ja ću vodu, a ti kore nek izniknu mladi. Srbija u ritmu Evrope. Ajde kato, ajde zlato, ajde sa mnom celebrati. Ne mogu ti, gospodine, nema sjajne mesečine. Srbija u ritmu Evrope.
obzirom da ste pomenuli da ste vi jedan od profesora, recite nam kako su ranije iskustva bila? Jao, mogu da vam kažem, prelepa. Evo, mi sad trenutno, evo, prošle sezone, 2013. mi smo imali preko 20.000 dece, s obzirom da smo radili 40 gradova duž cele Srbije. Ove godine radimo 25 do 30 gradova, s obzirom da je malo budžet smanjen, ali mogu da vam kažem da je prelepo iskustvo. Znate, to je i smeh, tu ima i plač, ali iskreno da vam kažem, malo treme, vidjet ćete, tu su dečica malo potrema, joj, kako ću ja to otpevati? Pa ništa, ne vidite, bitno je samo da dođete, da se opustite. Ono što je jako bitno, zaboravio sam da kažem, da našom manifestaciju Srbiju ritmu Evrope podržavaju 25 evropskih ambasadora iz Beograda, koje su u Beogradu, i mi ćemo pokušati kroz našu manifestaciju da bratimimo opštinu Beočin sa jednim gradom, odnosno jednom ambasadorom, gdje ćemo pokušati, naravno to je sad jedna veća procedura, ali svakako to je taj deo posla obavljeni naravno ljudi iz manifestacije i iz opštine, pokušati da bratimimo grad i pokušati da naša deca odlaze tamo, a njihova deca da dolaze ovde i prosto da damo i tu mogućnost da vide prosto kako se tamo žive, a oni da dođu ovde da prosto vide kako je ovde. Srbija u ritmu Evrope. Postoji negde svet, tako navik na nas. Postoji negde svet, gde raste zlatan klas. Postoji negde svet, tako navik na nas. Postoji negde svet, gde raste zlatan klas. Mi smo tog sveta deo, na malom dlanu planete, i mi bi na sve trenutak jedan samo bude dete. Srbija u ritmu Evrope. Kako si se ti danas predstavila na audiciji? Pa, tako što sam rekla svoje ime i otpevala pesmu. Šta misliš, kako si otpevala? Pa dobro. Voliš da pevaš? Da. Jel ti se dopada sve ovo što je organizovano i što ćeš moći da ideš na obuku, da malo poboljšaš pevanje? Šta misliš ti o svemu ovome? Pa mislim da je to super. Raduješ se? Da. A ti? Pa ja se radujem. Mislim da je super što ovako se nešto dešava. Ti si bila je učesnica Mini Tini Festa, tebi sad ovo nije nepoznato, ali ovdje ćete puno da radite pre završnog koncerta. Kako ti se čini to sve? Ti se to dopada? Dopada mi se. Šta misliš, kakva je bila audicija? Šta si otpevala? Pa, mislim da je bilo sve dobro. Kako se tebi sve učini? Lepo i dobro. A kako su ti očekivanja za dalje? Kako će to sve da izgledaš? Kako ti to zamišljaš uopće? Zamišljam da će biti lijepo i tako. Da ćete se družiti? Da, da. Kako se tebi čini sve ovo danas? Pa dobro je, lepo je. Da se raduješ svemu ovome, evo, ipak si nastupila horski, šta misliš? Pa, radujem se, lepo je što ima i za pevanje i za sve, tako. Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Nakon audicije u Suseku, audicija za osnovce i srednjoškolce sa teritorije Beočinske opštine je istog dana, 12. decembra 2013. godine, održana i u osnovnoj školi Jovan Grčić Milenko u Beočinu. Amfiteatar ove škole je bio mali da primi veliki broj osnovaca i srednjoškolaca koji su se odazvali audiciji. Bilo je tu sjajnih pevača, solista, folkloraša, igrača, dece koji igraju modern ples, latinoameričke plesove i uopšte talentovane dece i one manje talentovane koji su nas sve skupa sjajno, sjajno zabavili. Srbija u ritmu Evrope.
Ajmo! Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Došla nam je opet škola, na smjena lepa čista, da znanja sva za blista. Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope.
Srbija u ritmu Evrope. Pored sjajne atmosfere na audiciji u Beočinu, ali i odlične animacije Branka Bekića, bilo je, što i normalno, malo treme među učesnicima, odnosno takmičarima za Srbiju u ritmu Evrope. Ali sve u svemu, oni su prezadovoljni što im je uopšte pružena šansa da budu deo ovog najvećeg spektakla u Srbiji. Srbija u ritmu Evrope. Kako je bilo na audiciji? Super! Kako si ti nastupila? Šta si radila? Pa, pevala sam pesmu sa mojom drugaricom Tijanom Nema sveta ni planete. A zašto si se baš odlučila na pevanje? Pa, zato što mislim da to najbolje radim. I šta ti očekuješ od svega ovoga? Znaš da ćete sad imati obuku. Kako se tebi to sve čini? Pa, meni je to sve dobro. Jel se raduješ? Da. A kaži nam ti kako je tebi sve ovo, da li ti se sviđa ili ne? Pa sviđa mi se zato što smo nastupile, nismo imale tremu i nismo ništa preskočile i sve mi je bilo dobro prošlo. Ali se raduješ što je obuci, a onda posle i onom koncertu sa zvezdama iz Prvog glasa Srbije? Pa to mi je još bolje, jedva čekam, ako proćemo. A šta ti kažeš, kako se tebi sve ovo čini? Pa ne znam. Ne znam ni ja kako mi se čini. Jel ti se dopalo? Pa jeste, dopalo mi se. El, očekuješ da će to da bude zabavno, da ćete moći nešto novo da naučite? Pa očekujem da će biti zabavno. Srbija u ritmu Evrope. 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 Srbija u ritmu Evrope.
Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Kako su tebi očekivanja od svega ovoga? Su stvari, uopšte očekivalo si biti ovako neki šou veliki u Beočinu? Ne. A znaš nešto o njemu? Ništa. Znaš da će biti neke četiri kategorije? Da, znam, bit će solo, hor, igra i folklor. Ali se raduješ ti, naravno, ako prođeš, a verujemo da hoćeš, da što ćeš moći besplatno da ideš mesecima na obuku. Nadam se. I kako su ti očekivanja od tog završnog koncerta? Ispričaj nam, kako ti se sve ovo čini? Pa malo je bilo strašno. Kad sam izašla na scenu, bila je galama i nikom nije čula sam. Pa sam se izukla. A kako ti je konkurencija? Ne znam. Kako si čula neko kako peva ili igra? Kako su oni bili? Pa dobri su jako bili. Jesi ti danas nastupala? Da. Šta si pevala? Moja simpatija. Kako je to prošlo? Pa bilo mi lijepo i malo sam imala trenu. Kako su tvoje očekivanja? Šta ti misliš? Kako će ovo sve da bude? Ne znam. Čemu se nadaš? Pa mislim da ću da pobedim. Srbija u ritmu Evrope. Ili ima treme? Ne. A kako ćeš ti da se predstaviš danas? Ne. Jel pevaš, igraš, šta ćeš da radiš? Da, pevam sa drugaricom. Koju pesmu? Od Marije Šerifović. Jel možemo mi da čujemo malo, kako ti zvučiš? Ali ja s njom pevam. Nema veze, otpevaj nam samo refren. Ajde. Čekaj da se sad... Ovdje gledam. Gde da idem kada nemam kud? Oko mene tvoj trag vidim svud. Gde me moja zvezda vodila, u noć tuge i bol da ludila. Bravo, odlično. Šta ćeš ti danas da radiš, da pevaš, da igraš? Da pevam sa drugaricom. Koju pesmu ste spremi? Sto ratova. A šta mislite, kako ćete vi ovde da prođete? Šta vas sve čeka u ovom festivalu Srbije u ritmu Evrope? Ne znam, ja se nadam da ćemo i proći. Znate da imate onu besplatnu obuku, da ćete... Da, znam. Pa kako su vam očekivanja? Pa ja bih voljela da prođem. Šta ti misliš o svemu ovom? Pa ne znam. Jako se dopada? Da. Jako bih voljela da prođem i... A se raduje što ćeš moći da učiš pevanje, obzirom da ćeš u pevanju i da nastupiš. Imaćete ovde stručnjake koji će da rade sa vama. Da, jako se radujem. Kako ćeš ti danas da se predstaviš? Kao igrač. Šta igra tebe? Pa neku koreografiju mi smo smislili. Koliko ste dugo vežbale? 2 dana. O, pa dobro. A znamo, možemo u stvari da čujemo s koju numeru? Selena Gomez, Come and Get It. Aha, pa to će nešto da bude vrcavo, da? Da. A kako su vam očekivanja od ovog festivala? Pa, mislim da ćemo bar da proći, ne znam. Imali smo samo 2 dana, ne očekujem sad mnogo. Znate da ćete imati besplatnu obuku nekoliko meseci, pa tek onda takmiče. Da, znamo. I radujemo se. Šta mislite o tome? Da čujemo i o tebe. Pa ja mislim da ćemo proći. Jasno smo imali malo vremena, ali dobro. Jeste ovo što mogla da pretpostavite da ćete imati u svom gradu priliku za ovako nešto? Nikad nisam pomislila da će tako biti nešto. Ne. Svakako se raduje. Da. Pružuje vam se jedna prilika i to je jako lepo. Ona već ima 2 snimka na YouTube-u. Da.
Da čujemo šta. Pa ja bih htjela trenirati hip-hop i ide mi dobro sve to i odlučila sam da uradim nekoliko snimka. Ja i moja drugarica smo bacila na YouTube i ide nam lepo. Srbija u ritmu Evrope. Na naslovnoj strani statirat ćeš možda u ponekom filmu. Možda ćeš reklamu snimiti za tebe. Menjat će te ko što razmenjuju te. Čim iza tvojih leđa pričat će vecele. Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Nakon zabavnog takmičenja, svih 250 mališana je prošlo audiciju. Ali naravno, tu nije kraj. Svi oni mališani koji nisu uspeli 12. decembra da dođu na audiciju i dalje mogu da se priključe timu Srbije u ritmu Evrope. Mi smo jako zadovoljni. Celodnevna audicija je bila možda malo naporna za decu jer su malo duže čekali, ali ova izrazi lica dece i sva ta euforija koja je samo na audiciji vladala, ja verujem da će biti pun pogodak u ovih narednih 10 meseci, tako da smo prezadovoljni, zaista prezadovoljni. Ono što je najvažnije, svi oni imaće devetomesečnu besplatnu obuku. Da, to je jako važno. Deca će imati potpuno besplatnu obuku jednom nedeljno ili dva puta nedeljno i ono što je još važnije, da će se obučiti i ona talentovana deca i ona manje talentovana, tako da danas niko nije otpao, niko nije izbačen i niko nije se desilo da neko nije prošao pa će biti razočaran, što je za decu zaista važno. Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Novi grad, novi broj, neko moj nije moj, ja ga molim da ode što pre. Treba da prespavam dan, da i ovaj predstav, jedan manje, sad kaj je nje. Srbija u ritmu Evrope. Kao ti, kao ti, kao ti. Noćas treba mi neko kao ti, da se zaljubim kada opustim, da me poljubi neko kao ti. Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Bio je jedan pesnik, znao je da voli, i ja skrivao sve svoje boli. Radovo se pčeli, poleću i snegu, ne strašim dečacima na malenom gru. Ljubav mu je bila, mirica mlada, na kojoj ne skrivi, ne sada je na... Tiše, tiše, sada se skoncentrišim opcije. Zbog smrti svoje, drage, ostao je bez snage. Srbija u ritmu Evrope. Reci nam kakvi su prvi utisci i kako je prošla ova celodnevna audicija? Pa ja moram da kažem da su zaista utisci veoma dobri. Pre svega videli ste koliko je tu bila pozitivne energije, da su deca prosto došli sa tolikom pozitivnom energijom da su preneli na mene, ali nadam se da sam i ja čak svoju pozitivnu energiju prebacio na njih. Kao što ste videli, naravno, bilo je tu malo i treme, bilo je tu malo, zaboravila sam tekst pesme ili jao neće da mi radi CD, ali u svakom slučaju audicija je prošla uspešno, jako sam zadovoljan. Ovom prilikom želim da se zahvalim direktoru škole koji je pomogao naravno oko realizacije ovoga i naravno nastavnicima i profesorima muzičkog
vaspitanje, jel? Koji su pomogli oko cijele ove priče. Ja sam jako zadovoljan, mislim da je ovdje danas bilo oko 200 do 250 djece, ali ovom prilikom želim da poručim svoj deci koja nisu možda bili na audiciji danas, da prosto imate mogućnost deco da dođete kada bude prva proba koja će biti najverovatnije sljedeće ili subote ili nedelje, ali naravno mediji će to propratiti. Mi smo, naravno, želim samo da skrenem pažnju, mi smo danas uzimali mobilne telefone od roditelja. Zašto? Zato što će naš call center poslati SMS obaveštenje kada će biti prvi roditeljski sastanak. Nezvanično mogu da kažem da će to biti najverovatnije utorak ili sreda u kulturnom centru, gde će svim roditeljima dece koji su bili danas prisutni ovde biti prezentovana manifestacija Srbije u ritmu Evrope, prosto gde će roditelji vidjeti šta će to njihova deca raditi do koncerta koji će biti u maju i junu ili u junu, zavisnosti kako se budemo dogovorili sa predsjednikom opštine. U svakom slučaju, ja sam jako zadovoljan i to je ono najbitnije. Nadam se da su i deca bila zadovoljna sa mnom. Da li možemo na samom kraju da kažemo da svi kandidati danas i u Suseku i ovde u Beočinu jesu u stvari prošli audiciju? Draga deco, evo zvanično mogu da kažem da ste svi prošli audiciju i vidimo se na prvoj probi gde ćemo zajedno igrati i plesati. Bravo! Srbija u ritmu Evrope. Ora. Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Nakon audicije, baš u ovoj sali u kojoj se nalazimo, direktor ovog festivala Igor Karadarević održao je i prvi roditeljski sastanak za roditelje čija deca će da budu deo ove manifestacije. A svu decu koja se priključe Srbiji u ritmu Evrope, zahvaljujući opštini Beočin, očekuje šestomesečna besplatna obuka u 4 sekcije: hor, moderan ples, folklor i solo pevanje. U toku ove obuke sa decom sa teritorije opštine Beočin će raditi tim vrhunskih stručnjaka sa fakulteta DIFA iz Beograda, gde će moći da steknu sjajno muzičko i plesno obrazovanje. Nakon toga, naravno, očekuje ih jedan spektakularni završni koncert baš u njihovom gradu Beočinu. Srbija u ritmu Evrope. Sa moje desne strane sede ljudi koji su zaslužni da će deca opštine Beočin se priključiti deci 25 gradova i opština u Republici Srbiji, zapravo o čemu se radi. Vi ste dobili ova besplatna SMS obaveštenja, tako? E, kad ste dobili ta besplatna SMS obaveštenja, sa vaših telefona se skinulo 100 dinara. Pa možda kao da stavite, evo ova se neki da nekoli. Kada ste dobili poruku, jeste rekli ovako. Idem da vidim što je. Nije. Dakle, naš zadatak je da se vaša deca potpuno besplatno, bez naplata članarina, ugovora, diploma i certifikata, spremaju da nastupe na svom, ovde, u svom gradskom jezgru, znači da li u svom centralnom trgu ili vidjet ćemo gde, na leto, proleće 2014. godine, sa finalistima Prvog glasa Srbije. Priča kako su mi došli do vas, ovako, ceo ja napisao me, poštovana opština Beočin, želi bismo da deca opštine Beočin priključimo deci.
Temerina, Iriga, Rume, Kruševca, Šapca, Sremske Mitrovice, Novog Sada, Sombora, Subotice, Sente, Niša, Prokuplja, Kuršumlije i tako dalje. Da li ste raspoloženi? Stiže mail od gospođice Dragane. Hvala vam najlepše. Kada možemo da vas očekujemo kod nas u... Recite nam, kakvi su prvi utisci nakon prvog roditeljskog sastanka ovde u Beočinu? Pa videli ste. Bilo je super, bilo je prirodno, bilo je normalno, bilo je porodično, što zapravo i treba da bude. Naši roditeljski sastanci Srbije u ritmu Evrope treba da budu baš ovakvi, nasmejani, i oni su zapravo svi takvi. Ja se skoro nisam ovoliko nasmejao da nije bilo onog malog čuda od deteta koje nema ni tremu ni od ljudi ni od publike. Mislim da su ljudi u opštini Beočini roditelji prvenstveno jako lepo prihvatili sve ovo. Vidim da je bila dupke puna sala, vidim da je bilo dosta roditelja koji su i stajali. Vidim da će biti još prijava ovde. Na prvu i drugu probu svakako deca smeju da se prijave, to nije nikakav problem i kod nas nema zabrana. To je Srbija u ritmu Evrope. Najveća dečja manifestacija upravo zbog toga. Kako ste zadovoljni audicijom koja je nedavno održana? Ja sam zapravo samo dobio utiske od strane svojih kolega koji su bili na audiciji. Rekli su da postoje deca koja su jako, jako, jako talentovane. Rekli su koja, kao i svuda u Srbiji. Mislim da postoje jedno, dve, tri devojčice koje jako lepo pevaju. I da postoji jedan dečak koji jako lepo igra, mislim da postoji jedna mala gimnastičarka, čini mi se. I kada imate prosto materijala da napravite dobar koncert, onda imate da povučete i ostalu decu. Jer cilj je naš posticanje, razvijanje i prepoznavanje mladih talenata i njihovo očuvanje. Kroz ovu manifestaciju mi upravo to i radimo i onda ih spremamo narednih 6 meseci sada i eto, vidjet ćemo kako će to biti na koncertu. Ja sam siguran da će biti jako lepo, a da li će proći u finale, ne zavisi od mene. Da li možemo samo da kažemo kada će biti prva proba koja se odlaže? Neće biti ovog vikenda, da li znamo sada biće, datum? Biće ovog vikenda, već čini mi se, sad da li je to subota ili nedelja, ja sada ne znam, to mogu da saznam za jedno 24 sata, otprilike da se sad slegnu utisci sa roditeljskog, jer obično roditelji na call center pošalju, hvala vam, divni ste, bilo je super, nismo se nasmijali, sam neke majke i očeve koji su bukvalno plakali od smeha u publici, što je bilo lepo. Eto, roditeljski sastanak je treba da malo ozbiljno, malo pun razonode, ali eto, to je to. I te probe će biti ovde u prostoru kulturnog centra? Da. Biće ovde u opštini Beočin u prostoru kulturnog centra. Direktor kulturnog centra je izašla u susret i rekla naša deca će se spremati ovde. A ako bude bilo potrebe za decu Suseka da se odlazi tamo, da sad ćemo vidjeti koliko ih ima iz Suseka. Ja ih prilikom pozivam dođu svi na prvu probu obavezno da se prebrojimo, da vidimo koliko nas ima, onda ćemo dodatnu ekipu organizovati, tako da deca iz Suseka neće imati, ne bi trebalo da imaju trošak da dolaze do Beočina. Sve zavisi od brojnosti dece. Ako ih ima više od 30-ak, 40-ak, mi ćemo za njih posebno, jer nam je bitno zapravo da stvarno sva deca budu tu. Srbija u ritmu Evrope. Probe za manifestaciju Srbija u ritmu Evrope će se održavati baš u ovoj sali Kulturnog centra opštine Beočin, a dok mališani budu vežbali ples, folklor i solo pevanje, posećivaće ih i finalisti Prvog glasa Srbije. Srbija u ritmu Evrope. Kada idem, kada nemam kut, oko mene tvoj prav vidim. Vreme moja sve zavodila, u noć tuge poludila. We can carry on, crawling in the deep. You had my heart set in your head, but you played it, you played it, you played it, you played it to the beat. Srbija u ritmu Evrope. Srbija u ritmu Evrope. Neka biri kratko teču, javi se iz Rima, iz Pariza, Praga. Kukar na umor, orakle joj snaga, ali kada kući dođe, njen ga osmeh razoruža.
Moja tetka stjuardesa mnogo voli svoga muža. Moja tetka stjuardesa. Plavo nebo, često njena je adresa. Srbija u ritmu Evrope. I wonder how to sleep at night when the sail comes for steady. Come second to the stop, put me in the end. Smile, why is anybody so serious? I can so damn mysterious. Got the shades on your eyes and you heel so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left. And everybody look to the right. Can you feel the air? We're paying real love tonight. It's not about the money. We don't need you money. We just wanna be cool, yeah. Forget about the crying sex. In the bathroom, cha-ching, in the bathroom, yeah. Bubbling, wanna make the world dance. Forget about the crying sex. Srbija u ritmu Evrope. Nebo zna, baš kao ja. Srbija u ritmu Evrope. Završni koncert manifestacije Srbija u ritmu Evrope biće održan u junu mesecu 2014. godine u Beočinu, u samom centru grada, na otvorenom, nakon čega mališanima, učesnicima ove manifestacije, sledi i pravo takmičenje. Držimo im palčeve da budu najbolji i tvrdimo da je Beočin spreman za Srbiju u ritmu Evrope.